klub, sajmište je osnovan prošle godine, nasledio je klub Novi Sad 2002. Vi ste predsednik kluba i najpozvaniji da nam kažete šta je sve to međuvremenu urađeno i na koji način je klub organizovan. Pa tako je, teniski klub sajmište je osnovan 2015. godine. Tačnija formulacija, nije nasledio teniski klub Novi Sad 2002, Novi Sad 2002 još uvek postoji. Nasledio je terene koje je koristio teniski klub Novi Sad 2002 i nasledio je većinu igrača i trenera. Teniski klub sajmište kao novoosnovani klub krenuo je odmah u reorganizaciju. Reorganizovali smo sve praktično postojeće sadržaje. Najvažnije od svega, renovirali smo ovu zgradu, napravili smo potpuno novi objekat sa svlačionicama, pratećim objektima. Uložili smo dosta u renoviranje terena da bi deca imala što bolje uslove za rad. Imamo preko 30 dece u takmičarskom pogonu, uzrasta od 10 do 16 godina. Da vidimo, i na ovom mastersu se takmiče. Tako, imamo nekoliko, ja sad ne znam tačno, mislim da imamo četiri naša takmičara koji učestvuju na ovom mastersu do 12 do 16 godina. Očekivanja vidjet ćemo. Da se igra, pa vidjet ćemo kako. Da, dosta jako vidim, da. I u prvom kolu su već jaki mečevi. Jeste već i vrlo neizvjesni, potrajat će to. Da. Recite nam, našim posetiocima, kakve su planovi kluba u narednom periodu, najnovije dešavanja i planovi za zimsku sezonu. Prije toga ja bih napomenuo da smo do sada već organizovali otvoreno prvenstvo Vojvodine do 14 godina dečaki i devojčice u avgustu. Imali smo ovaj ITF juniors do 18 godina u septembru. To je tradicionalni turnir koji se, čini mi se da je već 18. put u Novom Sadu, ove godine prvi put u organizaciji teniskog kluba sajmište. Što se tiče planova za zimsku sezonu, najprije imamo otvoreno prvenstvo Vojvodine do 16 godina dečake, devojčice, 14. i 15. oktobar. Nakon toga sezona na otvorenim terenima se završava i planovi kluba su, to jeste ideja da se uzmu tereni u zakupu master centru. U okviru Novosadskog sajma. To nije daleko, da. Pa ne, to je na 5 minuta od naših terena i većina naše dece je iskazala dovoljno interesovanje da koristi termine od 1. novembra do 25. marta. A i ovde na ovim terenima vidimo da je stvarno predivno i da ima puno površine i čuo sam da imate i tu neke planove od proleća. Da li će to, možemo da najavimo? Svakako, pa mi imamo u okviru naših terena devet terena, od toga je 6 šljaka, 3 su betonska tvrda podloga i 7 terena je pokriveno reflektorskim osvetljenjem, tako da smo u mogućnosti da ceo dan praktično ih koristimo. Što se tiče proleća, ambicije su veće, da povećamo i broj takmičara i broj rekreativaca i da učinimo ove prostore što življim, što dinamičnim, da djeca što više svog vremena provode na neki kvalitetan način. Pokušat ćemo da prilagodimo i neke dodatne sadržaje tipa teretane, konsultacija psihologa i slično, sve što je važno za dobar razvoj. Da. Kad ste pomenuli psihologa, pomenuli ste mi da će biti jedna zanimljiva radionica, pa možemo i nju da najavimo uskoro. Jeste dobar uvod. U četvrtak, 6. aprila, imamo u prostorijama kluba imamo tribinu na temu sportske psihologije. Predavač će biti naš proslavljeni sportista Andrija Gerić. Tribina je otvorenog tipa, svi su pozvani, kogod ima želju, volju, mogućnost da dođe u 20 časova u prostorijama kluba. Odlično, najavit ćemo i mi na sajtu i pošaljite nam materijal. Hvala puno i srećno. Hvala vama.